Ljudi, razmišljala sam kako da započnem uopšte ovaj video i samo sam shvatila da neću reći ni dobar dan, ni dobro večer, ni dobro jutro, jer sada je kod mene 1:41. Ja sam krenula u tempo, odnosno idem u nabavku za stan, selim se. Znači, ljudi, ja se selim u Beograd sutra, to jest danas. Ali, stvar je u tome što ja ne sam spavam celu noć. Znači, ovu celu noć ja ne sam spavam, iako sam radila ceo dan. Imala sam fore samo 2 sata, kao od 10 do 12 da spavam. I zašto? Znate da sam vam već bila rekla da imam problem sa glavom. Nisam vam pričala ništa dalje o tome, jer smatram da ovo sve nije mesto gdje ja to treba da pričam i uglavnom sutru ujutru imam snimanje isto neko za glavu, tako da su mi, tako ide procedura da ne smiješ da spavaš od 12 do vreme kad je snimanje. Moje snimanje u 8. 8 sati. I evo, moja mama kako je odlučila da me zanima da ne spavam, pošto još isti lekove koje pijem me isključivo teraju na spavanje. Evo, moja mama čeka da ja završim snimanje da uđe u kolo. Uglavnom, pa uđi. Ja, vidite, ja stvarno izgledam kao strašilo jednom. E, hvala, majka mi vodu kupila. Ćao, mama. Dobro jutro. Mama, možda nije jutro kad oni to gledaju. Treba mene snimati tačno. Dobro, nećemo više stavljati u video. Uglavnom, znači ja sad ne sam spavam celu noć, a sad je problem što se meni spava. Sad je moja mama odlučila da me vodi u tempo, da kupim prašak za veš i jao, ljudi, jedina stvar koju sam se radovala kada budem se selila sama u stan jeste kupovina krpa za pod, odnosno oni moči, ono, žoger, kako god. I ona je to kupila bez mene. Znači, ja više ne znam što ja tražim u tempu, kad ću se opet zalijepiti. I pereš kola. Da, i onda kad završim taj tempo, idem da perem kola. Znači, to će biti nekdo oko 3. I onda idem da jedem. To će biti oko 4. I onda imam još 4 sata da se spakujem. To je super. Uglavnom, eto, ja vas vodim da vidite kako se kupuje WC papir, prašak za veš, omekšivač. Sad se osjećam kao potpuno odrasla kad kupujem ove stvari. Sanitarije za WC šolju i tako dalje. Tako da, eto, idemo, selimo se, snimam vam to sve, pa se vidimo. I da, još samo jedna stvar da vam kažem. Sutra, odnosno danas, kad svane, ćemo svi generalno biti vjerovatno jako nervozni, pošto niko nije spavao, ni mama, ni ja, ni tata, a Vlada će doći vjerovatno kao još više, ono, već je pripremljen da ćemo svi biti nervozni, tako da će ovo biti bukvalno vlog. Neće biti nikakvih ulepšavanja, tako da ako vidite da smo nervozni, to tako ide u porodici Grujić. Znači to. Pa tako babe igraju na svadbama. Recite mi, gospođo, za šta je ta šerpica? Pa to da kuvaš juhicu. I tako. Da bariš jaja. Eto, super. Eto. A plava je, za dečake. Za dečake. Si uvek želela da imaš do dečaka, ovo mi je sad indirektno rekla. Tu je ubrus, tu je šerpica, idemo dalje. Inače, baš je gužva oko nas. Ima baš puno ljudi. Ovo je za palačinjak. Što ćeš da si spremio? Znači, ljudi moji, da mi je neko plastično. Tam je pastelna lepa. Žutu ili? Ne, hoću ovu. Evo i dasku sam našla za sečenje. Da mi je neko rekao da ću da razmišljam o tepsijama i šerpama, ne bih verovala. Miljena reklama iz detinjstva je za Mr. Proper išla je se lakše opere i bude još čistije Mr. Proper. Ceiling bang, bang, prljavština nestaje. Sada je 3:36, ja sam i dalje u kolima. Evo, bila sam da jedem, oprala sam auto, nabavku smo odradili. Evo nas na pumpi i sad sam u fazonu, sad zvano treba da idem kući, ali mi glava pa... Bukvalno mi glava pada, evo već Čika si pogorila. Ćao Čiko, kako si?
Meni inače je užasno, užasno teško se pakujem, a sad ne znam više da li mi je teško što moram da se pakujem ili mi je teško što ne mogu da spavam. A, duža mi spava i gledam ovaj krevet i to mi je samo malo, onako malo, malo, malo. Ništa, sad ću da vam pokažem, ne sam ni da vam pokažem sobu na što liči jer u ćošku su mi stvari za blog, ovdje su mi da, znači, stvari za blog sale koje nisam napravila, jer su mi ugasili Instagram profil, nisam ni ušla na njega, znači bukvalno kada sam pritisnula da uđem, napisali su da sam ugrozila, tipa da mi je stranica violent, kao nasilna, tako da nisam novu ni otvorila. Treba sad da počnem, da vidim za početak, za prvu turu, šta mi treba za prvu nedelju. Ljudi, od jutra sam se nisam javila, kao što vidite, izgledam kao zombi. I to je razlog što se nisam javila od jutros jer sam bila toliko loše raspoložena i samo mi se spavalo, nisam ni sa kim ni pričala, samo sam čekala da se završi to snimanje i završilo se, zaspala sam na tom snimanju, strašno. Jedan sam došla kući, odspavala sat vremena, sjajnih sat vremena. I vidite, pun mi je gepek, to jest ovo više nije ni gepek, ovo je i sedište i sve to. Ali ću da perem veš. Krećemo za Beograd, volim što je štrajk taksista, volim što neću moći da dođem do stana. Eto, nisam ni objektiv obrisala. Nema veze. Ljudi, evo ko mi pomaže da se raselim. Ostavi me. Ne, nisam za svoju kosu. Znači, ovako. Imamo i WC četku. Koliko je koštala, Vlado? Tipa 3 dinara. 99 dinara na promociji. Zašto si kupila ono plastično za 20 juana? Izvini. To je sve što nam je potrebno. Ljudi, preživeli smo... Šta si ti preživela tačno? A šta si ti preživeo tačno? Sam ja uneo sve sa tvojom majkom. Šta da ti dam? Taš. Mama, kako ti se dopada moj stančić? Jako lijep. Jel da? Samo, mi svi radimo, a ona snima. Sad ću da vas stavim pa ću da snimim timelapse da vidite. Timelapse. Šta sam ja rekla? Timelapse. A ništa se ovdje ne vidi. Dobro lijep nam je. Gdje ćemo? Ne, nego kao... Kako mi taš? Wow! Što ona riba? Joj Bože! Super! Vidjet ćemo za mjesec dana isto. Sve će to... Svako ko dođe u goste ima obavezu da donesi jednu kapicu. 3 u 1 i... Negresko. Ne, negresko. Dolce gusto. Dolce gusto. Po jednu kapsulu. A neko i aparat. A neko i aparat, da. Vidjet ćemo ko će prvi ući u stan. Taj će aparat. Smo. Ovo je ekspeditivno. Da, ubili smo. Ostavi me na miru više. Ja vidi što su peškirići. To nije peškir, to je šugoman. Nemoj da sam te čula. Peškirić, kakav peškirić? To je šugoman. Riba. Gdje ćemo ovo? Ja pa ne znam, čuti. Čekaj da probam, gdje ćeš u kuhinu da ti se mrde čarače. Pa što da radim, gdje ću? Pa daj da vidimo. Šugoman. Zanimo šta radim? Da, moram te reci mi. Slažem svoje stvari. Jel? Tvoje? Super mi je ova majica i ova mi je super. Sad sam vidio još jednu, evo i ova mi je super, baš... Ajde, nemoj da lažeš kad si posljednji put setio da imaš to. Pa nisam se setio kad je kod tebe. Pa eto, znači ti ne treba. E, moram nešto da vam kažem. Za šta, mama? Jesa, mama. Daj. Evo. Moram da vam kažem da nikad nisam naučila da stavljam posteljinu kako treba. Uvek mi bude ukrivo nešto. Samo trenutak da odnesem WC četku. Evo WC crna. Izvoli majko WC četku. I ja sad pokušavam ovo. Sad ćemo imamo kako će da ispadne. Stvarno ne znaš kako to ide? Znam ako mi neko pomogne da mi se iskrivi kako... Ne! Zaklon mi si kader. Kako šteta? Je li ovo naopako? Ne, tako ide. Ovo ono što se ukuvaš... Ovako. Pa gdje je tu rupa? Evo je tu. Malo za kreć. Pa dobro, malo je kanačić. U Simsu. I ljudi,
kao što vidite, ofarbala sam se, wow, jes, šok. Da, zašto nisam danas snimala? Bila sam da se farbam. Bila sam u Ikeji, zaboravila sam kameru. To je u stvari bio problem, došli smo bukvalno, pa recimo 20 minuta pre zatvaranja Ikeje. Kao, ok, pratili su nas ljudi i tamo, tako da nije bi još bilo pogodno još i za snimanje. No, ja da vam kažem, ja se kuburim da sklopim ovu fucking kantu. Koji tačno đavo? Ovde imam kao instrukcije koje su mi apsolutno nejasne. Znači, ovaj treći korak, šta god, bukvalno šta god. Pa ima i šesti korak, nisam skontala. Peti, šesti korak. Ovo... Ok, uglavnom, kupila sam za jelo. Ne mogu sad s kantom, ostavit ću Vladi da sklopi. Kupila sam bambuse, ali... Znate šta? Nisam kupila važnu saksiju za bambuse. Kupila sam ovo mirišljavo što ću da stavim u hodnik. Tu. Još vaš nešto zakupatilo, ali evo nameštam i tako. Sad ću da... Ovo sam kupila. Još uvijek nemam dasku za WC šolju. Lol. Ovo za ruke i za pastu i četkicu. I kantu u istoj boji kako, kao i ovo. I dobro jutro ljudi. Jutro posle neuspešne Ikee. Ja sam došla da sredim kosu. Konačno ću da stavim na dogradnju i... Ćao, Borise. Jesam ti zadala muke? Muke, Isusove. Isusove muke. Ali, volim. Ne. Na muci se poznaju junaci, znaš kako to kažu? Tako da... Pa moja kosa više nije onako žuta kakva mi inače bila, tako da smo morali malo da sređujemo na dogradnju, ali sad ćete vidjeti kako će to sve da ispadne. Dobro, ja idem unutra da popim svoju kafiđonku prvu. Pozdrav! I ljudi, ja sam došla na stazu ovde na Navark i sve što odlažem trenutak kad treba da uđem u auto jer me je užasno strah, nešto mi je preusko ovo i nešto... Nisam nešto za ovo, iskreno, adrenalin me ne radi na dobro. I ovako, samo da vam kažem da sam ja upravo vozila ovo. I da sam vozila tri puta, ali drugi put sam vozila bolje od trećeg puta, pošto sam promašila kapiju ovaj u trećem putu i gubila sam 3 sekunde. To se ne važi, znači vozila sam 27 umjesto 30, tako da... I to bi bilo, nemoj da se smeješ. Ja mislim da sam ja završila danas sa bilo kakvom vožnjom, sem onog off-roada. A ovo na stazi, ja neću voziti. Ovako, nagovorili su me da sednem na stazu. Izrazite se, naravno. Ovako. Pogrešno. Malo laganim tempom sada. Pa koči mi, ja bih ovdje reaguje na kočenje. Koči. Iza se nalazi Cayman GTS, centralno postavlje, sa druge celine i također Boxer motor, do 35 metri zajedno. Ovo je to nešto. Evo me hvata.
Dakle, to je brzina, niste brže od toga. Jer ne, ako ubrzate, onda posle morate da kočite. Ako kočite, auto ljanje napred i ostajete bez pola auta. Dakle, samo ga... Ajmo polako, Tašo. Dakle, idemo drugi auto, može slobodno, ali niste brže od toga. To je maksimalna brzina. Dakle, vrlo kontrolisano. Ostajem na kočnici, ne ubrzavam, nikako ne ubrzavam. Stigo rođak sa sela. Šta je to crveno slatko? Vi kako dobro stane. E, ovako. Dobro, ovo ti je držač za toalet papir. E, hvala. Je to dobro? Dobro. Evo ti kesa za pečenje. E, to je dobro. Evo ti svime veće, daska za veću šolju. Crna. Nije ni skupa crna, svime, ali 3,500. E, dobro, to je da bolje pakiš. A ostale daske su 1,000. To je da bolje pakiš. To sad ne znam da će tebi i Vladi biti inspirativno u toalet. Hoće. Vidiš. Wow. A to taj ulaz. Ne znamo, vidjet ćemo. Sad ćemo videti, da. Vidimo kako se montira ovdje, pošto ja pojma nemam. Imamo par nekih delova. I ovo je nešto. I da se pošrafimo malo. Jao, super mi je baš. Montaža. Super, ali nešto tu nema smisla. Ne, opet je ovo viška delova. Dakle, mislim šta ću s tim. Super su im ove instrukcije, ne daj Bože. Ali, znači prvo, otvoriš jednu po drugu. Mislim, još ništa ne hvala. Šta su šarke? Znači ovako. Anto, tala, 800x. Čekaj. Mašina ne radi. Mama i Vlada su ovo uredno gurnuli. Bukvalno ovako je pale. Čekaj. Plodina. Stani. Ne može kad je upade. Čuti. A ovo šta smo sve? Evo ga. Vlado je odlučio da imamo viška delova. I rekao mi je da je evo kanta ovako. No što se providi. Što je ovo viška. E pokaži ljudima kako se radi. Čekaj sad. Objašnjavaj ljudima šta radiš. A ne znam ti ja to. Uzmi kutiju. Ajde, donesi kutiju. Ima kanta mi Vlada koji ide da mi kupi novu Ikeji. E, ne bi išao, pa sve da ih 16 puta polovim. Imaš onu malu VTL. Onda ćeš ideš u neku drugu radnju da mi kupiš. Ne, ja ne idem više. Smo krenuli u Ikeju ponovo. Koji put, Vlada? Sedmi. E, znači, ali do... Packe! Sad je 5 sati, tako da smo okej sa vremenom. Što se tiče... Volim što sam ja, koliko eksplicitno može da bude? Može. Volim što ja mamurna, bez šminke, sam u prvom planu. To je eksplicitno. Pa, ko znam? Sam mislila da ćeš reći, ne znam ni ja šta. Ja isto. A Vlada, imaš ti nešto pametno da kažeš? Što na moje strano da mi zakrenje sunce? Pa nemam, imam košulja par. Košulja par. Kekendo. Ovdje je ozbiljna dubioza kako se pakuju čaše iz Ikea. Samo tako. Aha, samo ih razdvoji. Samo ih razdvoji. Vidiš? Ne, nego ovo je samo da se... Molim vas, tutorial napravite. E, tako, vidiš da ideš. I daj još jednu. Hoćeš li providne? E, imam providne. Ali ovi petlovi, molim te mi objasni ove petlove. Šta je bila inspiracija? Ti nećeš uopšte ćeš vidjeti te kad budem ja postavila u stan. Vi ste šegrat i mi različite. Šta je šegrat? Šta ona pogleda? Šta je pogleda? Tu lamelu. Lamela je od auta, zar ne? Ke. A ja. To je to. Pa to nije po Feng Shui-u.
ko jebe feng shui. Znaš da ono za fejke? Ovo je elegantno, ovo izgleda kod je počupala ispred ulaza. Znači nikako pravo cveće, to se ne može održavati. U kuhinji da pa kuvam pa mi ubere. Priču, ali da kuvam u kuhinji ode para u cveće. Vidio sam ja imao biljke, četiri biljke koje su sve zvali ilonke i sve četiri su umrle u isto vreme. I onda su sledeće bile gospale, one su žive i dalje. Da živite bez ove informacije. Boja koja mi je lepa i treba mi. IKEA ima problem sa imenima. Pa da, nećemo sigurno. A molim te mi ovo pročitaj, Vlado. Anturium. Anturium. Pa sa tim... Winter. Dracaena. Trebalo bi malo vremena pročitam. Imate tri začine. Kako? Ekonomična mara. Imate tri začina tamo. Samo kad je za puslice kupila tri. Kupi još jedno ono. Ajde, molim vas. Ajde, ovo uzbiljite se. Ne moraš da prestaš za svi. A morate, da kupimo tri ove ili veće? Šta, kao pišite u komentarima. Vratit ćemo se sigurno. Ali znaš šta je fora, što ne znam... Ovo je nešto malo jako. Da, ne znam da li može cijela ova od cornflakesa da stane u ovo. Za ovo će biti dobro. U ovo malo. Da spodelit ćemo u dve. Ali ovo možete stane u ormar, ovdje ti možda negdje neće stati jer je baš visoko. Ovo ti... Tri male. Ovo je rekao velike i male. Ti povećam kekice onako kao Kardashian. Da. Hajde da gledamo tutorial i onda to da radimo. Sada da mi poređate? Moraš da kupiš onda Oreo. Onda kupi, kako se zove? Lada. Lana. Linolada. Linolada? Ne, nego oni kiksići za čaj. Čaj Nikolukinić. Naprimer. Koliko dugo niste vidjeli oklagiju? Nije pričano. Koliko dugo niste vidjeli oklagiju? Ovo mi je za musako, lickada. Eni. Baš je planirala kolače da pravi. Šta? Sve mi treba malo. Opet će mi račun biti 15.000. Da su tuđe pare na slav. Rekao? Ićeš kući sad. Zašto? U kaznu. Time out. Ajde čaša, ajde. Njem bi kupili svaku glupost koja ovde postoji. E tako, ne, neću tako. Tačnije sve što Anastasija predlaži, Jogi kaže da, to ti treba. A ko spava na tome? A, si stipsa za goste. Stipso. Super je, sjajan, vrlo udoban. Ajde samo čuvajte. Ogi, ajde nešto radili. Ogi jedini radi. Ajde, fake pop. Otvori se za Dormeo. Otvori se za Dormeo. Imam. Pa ti. Niko neće da spava na tome. Dobro, to je istina. Jako ne prije. Hamden. Da. Hamden. Evo ga, to je opet kreka da gazi. Nije. Jeste, tako se zove. Ali veći, ovaj mali. Nije, 60x60. Kako je tu 600 dinara, tamo je 800. Te. Ovo je skogli su. Evo možemo i ovaj. Nećemo pogleskog. Što? Evo ovaj, bo što drugi neće ni dobiti. Ja sam bankrotirala već, a kupujem sve nešto bez veze. I sad ću da počnem na plaćanje. Anastasija kaže da je milionerka, jedna IKEA je bankrotirala, zamislite. Jaki milioni, verovatno u lirama. Možem te pogledaj šta ona kupuje. Za šta je? Ne znam, to su njih. Je li to za školu? Tu su njih dvoje neki plan napravili, nas dvoje to ne razumemo. Ja ni najmanje. Stilska figura mi je nepoznata. Ciger nam treba. Šta? Šraf ciger. Močo. Anastasije, dođi dušo. Tašice. Ne. Ono kad na pomprite dobiješ u restoranu. Da. Ciger mi treba. Hjeftalica. Ne, nego rekao mi da se ne slože. Evo, bušilica. Ona vakra nalepila kraka. Da zalepimo, da zalepimo. Samo misliš što je održi? Da, što je dobro održi. To je jako dobro održi. Onda je to ovo. Objasni mi ovo samo, molim te. Ne, ovo je papir. Ko? Treba mi Anja dvostrano lepljiva traka. Što? Treba mi šraf. Ja ga je isto. Kakve gluposti vama trebaju? Treba mi ukrasni papi. Ja, idemo konačno. Ne, ja ne znaš dobro. Molim te, upiši. Upiši u ovaj
Fejke. Molim. Raspravo sa likom koji priča kineski. Slušaj. Kao crvene, tako i ove. Tako. Da mi reči. Da bih se ustala više. Ja imam osjećaj da se ovaj vlog apsolutno nikada neće završiti, pošto evo već cijela nedelja je prošla, a ja još uvijek snimam moje useljenje, preseljenje i tako dalje. Ali sam odlučila da ću sve detalje, odnosno za fakultet i to tako snimiti u posebnom videu, jer ovo je kao samo, eto, selim se i sve što mi se dešavalo toko selitbe. E sad, sestri, odnosno aka meni, je pored svega crkla i mašina za veš. Znači, okej. Pogledaj ovo žutilo u svetlu. O majko drar, crkla mi je mašina za veš. I to naravno da sam ubacila bila veš unutra. I naravno da je mokar bio i naravno da nije bio opran, nego je samo bio skvašen. Tako da se to fino usmrdilo, kako bih rekla. Treba sutra da kupim novu mašinu, ali to nije sve. Kao na Topshop reklami, to nije sve. Moj bojler puni samo do pola, jer on smatra da ja prosto mogu da se okupam sa pola bojlera. Jer što bi se kupala sa cijelim bojlerom ako mogu sa pola. Tako da, eto, to se sve sestrici izdešavalo. Ja sada crtam, sad ću krenuti da crtam. To bi bilo to za ovaj dan. Ne mogu, u ljudi moji, ne mogu. Samački život se svodi na kuvaj, peri, bacaj đubre i tako u krug. Pritom, stigla mi je mašinka, nova, ali zapušila mi se kada, tako da sada otpušujem i kadu i super mi je.